deca, ako moja žena želi da uknalo decu, neka dođe. Gruja o dolasku porodice za praznike u toku je još jedna radio, emisija Amnezija Abane Čolak, ugostio je novopečene golupčiće, mimo šarac i oženjenog Nikolu Grujića Gruju. Ovo je prvi put da mi se ovako nešto desilo, da sam se iskreno zaljubila u zauzetu osobu. Ja sam zaljubljena i spremna sam za vezu sa njim, on je na kraju to odlučio. Mi smo se 3 mjeseca družili i onda smo krenuli u taj prisniji odnos, priznala je Mima. Prošle srede sam rekao da sam shvatio da sam zaljubljen, ispostavilo se da je to tako, ja sam bio iskren. Dok to nisam osjetio, nisam mogao ništa da kažem. Ja sam rekao da porodicu ne eksponiram i nisam rekao da želim da moja supruga uđe u Belu kuću za novu godinu. Neka dođe, ako želi da ukanalimo svoju decu, ako želi da izazove moj izlazak. Mislim da ona zna da je ja ne zaslužujem, rekao je Gruja. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.